Tvoj doručak ne treba biti pod nekim moranjem. Ne moraš ti jesti u prvih 15 minuta nakon što se probudiš. Jedi ti nakon sat ili dva, taj prvi obrok u danu neka se zove doručak i bitno je da imaš doručak svakog dana. Jer odsustvo doručka srozava tvoj metabolizam. Šta ti radiš? Ti gledaš da svima oko sebe udovoljiš i kada se setiš sebe i setiš se da uzmeš neku hranu, kada pogledamo na sat već je 2 ili 3 popodne. I ti si i bila gladna i pregladnila i sada tek imaš potrebu da nešto staviš u usta da se ne bi srušila. I dolazimo do tačke gde je tvoje telo ceo dan trpelo da nema nutrijente i hranu, imalo jurnjavu brigu, stres, obaveze i dan se završava, ti do kraja dana nećeš jesti ni jednom ili eventualno jednom. I sada uzmi to dugoročno, taj period takvog življenja, koliko tvoje telo živi bez hrane i onda se čudiš zašto ti je srozan metabolizam i jedeš malo, a gojiš se. Telo ni nema uslove da sagoreva masne naslage.